Dobro veče, gospodine Nikola. Evo, izborno veče nam se, izbori su zapravo za nama. Ceo dan uzbuđenja, narod se spremao kao nekad išao. Omladina je dobila, prvi koji su glasali, prvi put dobili su oruđe, neki su dobili karanfile. Kako je to onoj narodnoj pesmi, narod ide ko na praznike, bilo je veselo. Kako je vaše iskustvo sa izbora danas? Dobro večer, Nenade. Dobro večer tebi i tvojim slušalcima. Hvala ti na pozivu, bez obzira na vreme. Drago mi da si me se setio u ovom trenutku posle objavljivanja takozvanih rezultata ove farse, koju sam nazvao da to nisu izbori, da je to najobičnija farsa, jer se radi o protivustavnoj komediji. Ja danas sam otišao pri kraju glasanja kad nema toliko gužve. Poneo sam svoje listiće, ličnu kartu predao, potpisao tamo na glasačkom listiću, uzeo glasačke, ona na spisku, uzeo dobio glasačke listiće, gledam, pitam ih, gde su ovde kandidati? Kao što u Ustavu piše, moje pravo da glasam slobodno i neposredno. Tajac. Jedan je nešto dobacio onako, ja kažem, ovo nisu izbori, ovo je državni udar i pocepao sam listiće, izgužuo i bacio im na sto. Ne možete vi obmanjivati narod tako bezočno, nazivati jednu prevaru izborima. I to za čega? Za takozvanu narodnu skupštinu. Pa mi nemamo izbora od 5. oktobra 2000. godine, kada je prvi put izvršen državni udar s pomoć pasivnosti vojske i policije, koja je to trenutka izdala i svaki put sledeći na takozvanim izborima izdaje i narod i državu. Nemamo izbore. Pogledajte ovu šaku jada koja se okupila u skupštini i u prethodnim mandatima i sada vidjet ćete, isti sastav će biti. Oni odlučuju, oni će odlučivati o našoj sudbini, o sudbini naše dece. To je tragedija. Pogledajte sastav Zoruše, porno glumice. Sad smo dobili porno glumca, kriminalce, ratne zločince. Pogledajte te tipove. Ja, evo sad baš gledam tokom ovog razgovora prethodno koji smo imali, gledam te izjave na televiziji i vidim konačno da je onu poslanicu iz Srpske napredne stranke neko primorao da ispumpa usne koje su i ličile kao majmunska stražnica. I sad se upistovila, ali će opet ući u skupštinu. I ona diže dva prsta za našu budućnost. To je tragedija. Ja kao društveni aktivista, znači ja se ne bavim politikom, nisam član jedne političke stranke, ja sam predvideo i davao sam objašnjenja da ću od ovih 18 lista, koju je više od polovine režim dao biračke spiskove, preporučio pojedincima da ih prepišu, da prijave svoju listu, samo da ne prođu cenzus, jer se ti glasovi dele najviše pobedničkoj stranci. Znači, ovaj umobolnik na čelu Srbije dobio sve te glasove koji nisu prošli cenzus. A ja sam preporučio na osnovu moje baze i stavova koje smo zauzeli da ne treba bojkotovati izbore. To je ravno dezerterstvu u oči odsudne bitke. Treba izaći na takozvano glasanje, pa ili pocepati glasačke listiće ili preškrabati ako nemate hrabrosti, to bar možete, niko vas neće vidjeti. A nevažeći listići nikom se ne mogu pisati. Kad svi mi koji malo razmišljamo pocepali listiće ili učinili listiće nevažećim, režim bi se zabrinuo. Više ne bi tako bahato vladao našim sudbinama, tako bahato pljačkao ljudi. Pa to ni za vreme Turaka nismo imali takvu bahatost, takvu osionost i članova ove sekte koja se okupila oko ovog umobolnika. Pa to je strašno. Svaka lokalna samouprava je predata u ruke organizovanog kriminala. Projekat generalštaba i bezbednostno informativne agencije je Jovanjica.
te dve službe čini sistem i proizvode narkotike. Imaju plantažu marihuane koja se prodaje po celoj Evropi. Svi smo obratili pažnju na Jovanjicu, a na PIK Gakovo, graničarko u Gakovu kod Sombora, u opštini Sombor, tamo imate još veću plantažu marihuane. O njoj niko ne govori. A formalno je upisana jedna visoko rangirana čelnica Srpske napredne stranke koja je u vlast. Sva količina narkotika se zaplenjena na granici predaje navijačima radi dalje distribuciji. Narkomanija je bolest koja je zahvatila našu mladež, a da ne pričamo o kockarnicama pored škole i tako dalje. Znači, sve se radi protiv srpskog naroda, protiv stanovništva Srbije. Urušava se obrazovanje, urušava se zdravstvena zaštita. Penzije su sve manje i manje, ljudi gladuju. Više se ne stide, obučeni su kao ja, danju prebiraju po kontejnerima. I tako ono što smo predviđali, ja sam govorio, 15 stranaka i lista će biti odbačene, neće osvojiti cenzus. Gledam sad ovu i zavetnica, neću da je imenujem od gađenja. Kuka, zašto nije ušla u parlament, a vamo se klanja ambasadoru Hilu. Sjetite se 2016. godine, kada su izbori, takozvani izbori, održani, glasovi prebrojani, rezultati objavljeni u sredstvima javnog informisanja. Onda je ambasador Kirby, ambasador Sjedinjenih Američkih Država, Kirby naredio da se dve njegove grupe, Dveri i Dosta je bilo, ubace naknadno u takozvanu Narodnu skupštinu. I oni su ušli u skupštinu, izigravali su opoziciju celo vreme. Radulović je svirao gitaru, ovaj je nosio kamenoskom, pravili su performans. I najzad radujem se što ih je narod pročitao i odbacio, da ne kažem kao šta. Ali ostali upravo se uklapa u onu našu prognozu. To je polusvet. Narod je izgubio poverenje u takve ljude, u njihove liste, u njihovo predstavljanje. Pa pogledajte, 30 godina oni su u politici. Oni vode ovu zemlju. A nemaju dana radnog staža. O čemu mi pričam, ljudi? To je tragedija jednog naroda. A sve zbog izdaje vojske i policije. Da je onih 200.000 šetača da je odbilo uputstva ambasadora Kristofera Hila, pa umjesto u šetnju ulicama otišlo na generalštab, pred generalštab na Dedinje, izvinite, niko tim vojnicima pod ugovorom ne bi smeo niti mogao da naredi da se suprotstave svom narodu. Pohapsili bi i generalštab i vladu i uhapsili predsjednika Srbije, obukli ga u ludatku košulju i izveli i odveli u posebnu ustanovu da se brinu o takvim umno poremećenim ili obolelim ljudima. A tu ludatku košulju ne pominjem iz revanšizma. Ja sam po vokaciji zdravstveni radnik, studirao sam medicinu. Tom čoveku se mora pomoći. Ja osuđujem medicinu što mu ne pruži pomoć. Ali tom fotografijom kako ga izvode dva bolničara iz predsjedništva i smeštaju u kola hitne pomoći, odvoze u Lazu Lazarević, mi bi celom svetu pokazali s kim su sarađivali. Od koga su dobijali saglasnost da izdaje Kosovo, južnu pokrajinu. Ljudi, pa vi shvatate, on cijelo vrijeme priča jedno to kao malo dete, nisam, a smrdi, znate da je napunio gac. Tako i on, sve je predao. I jezero Gazivoda, i katatačke knjige, oni su postavili prelaze na Jarinju i Brnjaku, oni su razbijali glasačke kutije u prethodnom navodnom glasanju. Sjetite se samo, nisu dozvoljavali srpskom narodu da izabere svoje predstavnike. A kriza oko Kosova se može rešiti, zapamtite to, samo jednim potpisom predsjednika Srbije. Potpisom na tužbu Međunarodnom sudu pravde
kojim se traži poništavanje svih priznanja država, lažne države Kosova. Zašto? Zato što je Međunarodni sud pravde organ Ujedinjenih nacija. U povelji Ujedinjenih nacija piše sve zemlje članice moraju da poštuju odluke organa Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti koji je donio rezoluciju 1244 i drugih organa, među kojima i Međunarodni sud pravde. Ukoliko bi taj sud na neki ne vidim načina doneo drugačiju odluku, osim poništavanja svih priznanja, a da ne govorim da bi 99% priznanja bilo povučeno, zapravo 95, jer oni pet zemalja ne bi povuklo svoje priznanje, čim bi čuli da je podneta tužba, jer bi ih uhvatili in flagranti u kršenju povelje Ujedinjenih nacija. I kada bi sud doneo drugačiju odluku, osim da nam izađe u susret našoj tužbi, ugrozio bi i samo postojanje Ujedinjenih nacija. A na to bi svetska zajednica nije spremna. Mora da drži, da se drži osnovni principa ljudi. Diskriminacija je zabranjena po tom istom, po toj istoj povelji. Znači sve se mora poštovati. Svaka odluka Ujedinjenih nacija. Samo prema srpskom narodu ne treba. Prema stanovništvu Srbije. Ono se može i bombardovati, ubijati po presedanu. Ne može. Sve te ambasadore koji su, zemalja koje su priznale lažnu državu Kosovo za 6 sati. Ne za 48 sati koliko imaju pravo po Bečkoj konvenciji o diplomatskom osoblju, nego za 6 sati po presedanu, po tom istom presedanu pod kojim su bombardovali Jugoslaviju 1999. godine, 78 dana i noć, ubijali decu, alo. Kako je bio presedan? Ne, marš napolje. A onda ćemo se obračunati sa svojim izdajnicima. Pa ljudi, onaj ko kaže da je Srbija za evropski put, pa vi znate šta to znači. Izdaja i naši predaka, i naše istorije, ljudi, naših očeva. Pa mi smo samo u dva svetska rata izgubili preko 3 miliona ljudi. Oni su dali živote za našu slobodu. Pa skoro 4, ne preko, blizu 4 miliona. Da, molim vas, pa da ne pričam tu agresiju 99. kao po presedanu. Tri genocida su sprovodili nad srpskim narodom. Ona direktiva protiv srpskog naroda i danas se čuva u Srpskoj akademiji nauka. To je Heinrich, onaj Himmler, svojim trupama, nacistički general, poslao pisanu direktivu svojim trupama u Srbiji, koje glasi: srpski narod pre uništenja morate prvo poniziti, jer su jako ponosan narod i samo tako ga možete pobediti. I to se upravo sada radi. Pogledajte šta se radi prema nama. To naši preti se prevrću u grobovima. A da ne pričam o ubijanju naše dece. Nemojte mi pomisliti da se hvalim. Nažalost, ja sam 13. maja 2015. godine do detalja predvideo i opisao zločin u osnovnoj školi Vladislav Ribnik. Opisao sam šta će se desiti. Do detalja. Znate li šta to znači? 8 godina pre nego što se to desilo. I desit će se i ponovo. Ponovo će se desiti. Jer niko ništa u našoj zemlji ne radi da se to spreči, da se takve stvari ne ponove više nikada. Molim vas. Nadam, jedno pitanje. Da li je za vas iznenađenje, za mene nije, mene žao, zbog nekih obaveza nismo stigli da pre izbora odradimo jednu emisiju, komentar nedelje, gde bismo otprilike dali predviđanja, ulazak i visok plasman doktora Nestorovića i te njegove priče, ja mislim da je to najveća pobeda zapravo SNS-a, upravo ta lista koja je treća ili četvrta po snazi. To samo pokazuje
opredeljenje naroda da je željen promjena. A doktor Nestorović, ne ulazeći ko je, šta je, kakav je, on je u svojim izjavama vezano za koronu, što upamćim ljudima kao jedan od doktora koji je pružio otpor tome. On je sam rekao, kakav virus, to je najsmešnija stvar koja se nije ni to nazvao pravim rečima, da je to dresura, da je to početak dresiranja našeg stanovništva. Nazvao smešnim. To je suviše ozbiljna stvar gdje bi on tako se mogao takve izjave davati. Ali narod mu je poverovao i pogledajte, bez obzira niko nije analizirao koga je on okupio u tih 7 predstavnika te svoje liste. Ljudi, ja mu zamjeram. Evidentno je, dobro, to je jednostavno lista koja je, kako da kažem, najveća pobjeda režima. Yes. Jedna režimska prevara koja je... To ćemo sutra vidjeti, bilo brzo. Taj Nestorović nije pozitivan lik, on jeste, tako vi kažete u tom trenutku, ali on je generalno jedan negativan lik, znači čovjek koji je... Ali tu je negde jako blizu u svakom slučaju. Jedan vrlo čudan ovaj... Da, toliko mu se daje prostora, znači to je upravo sad ova... Mislim da je to najveće pobjede SNS-a. U ovom trenutku su ubacili jednu takvu, kako se zove, priču. Svoju sekciju. Da, jednu vrlo, kako da kažem, bit će vrlo zanimljivo gledati parlamenti, tako da. Baš tako, ali molim vas, ja posebno podlačim i ranije kad sam vidio takve ljude. Pored njega sedi general. Kažite mi bilo koju zemlju na svetu gde se penzije dobijaju za izdaju svoje zemlje, svog naroda i države. A jedan od njegovih čelnika je general. Gde to još ima, kažete mi. Osim u Srpskoj naprednoj stranci koja pravi sekcije od takvih ljudi, da ne povredim ugled tvoje emisije, tako da ostanemo na tom. Vreme donosi, vreme i odnos. To je stara srpska poslovica koje su nazvali latinskim, i sve te latinske poslovice su naše. Ja bih volio čujem još jedan komentar o ovoj. Dve su mi tu zanimljive, da tako kažem, ove stvari, a to je da je ova kampanja bila proširena borbom protiv SPS-a Ivice Dačića, zatim onom nameštaljkom sa ovim, kako se zove, Mikitićem, koje je prosto, meni to, moram da priznam, od početka nekako zvoni kao da je vlast izvela celu tu priču u dogovoru sa Mikitićem, znači da je to prosto njihova igranka, jer i ono što je jako zanimljivo, to je povratak, da tako kažemo, tog SPS-a sa Milošem Jovanovićem, vidim da su oni dosta dobro kotirali, čak iznad SPS-a, recimo, da li vas to nekako, da tako kažem, malo začuđuje, ili je to vreme, ne, pokazala da želi ipak jedno onako neku, kako da kažem, tu smirenu retoriku ili... Vezano za tu njihovu međusobnu borbu, u jednom takvom miljevu gde je polusvetna vlast, koriste se sve moguće metode međusobnog obračunavanja, pa i tog snimka, pa i normalno čovjek će sebe snimati u takvim odnosima, to je nešto iznad svega. O tome se ne razgovara, znači i to je smišljeno iz određenih razloga. A obračun između dve jače interesne grupe, između režimske i ove socijalističke, ljudi, ti višu, radi vlasti, to je borba za vlast. Oni su se potpuno odrodili, potpuno su se odrodili. I one priče predizborne, da i bar neko zapita, izvinite, a kako ćete vi to ostvariti? Čak i kad bi imali većinu. Niko o tome ne govori. Samo da je lažno obećanje. Zgadili su mi se. Ja to ne bih komentarisao iz osjećanja gađenja. Ja ne pripadam tom miljevu. Ja sam sad zaista nešto drugo. Ovo je današnji svet, polusvet. Ne zna šta je to društveni aktivista. On to ne zna. Oni ako im neko i predlože da se nešto uradi, a koliko će dobiti za to? Koliko će biti plati? Molim vas.
molim vas, to su stvari koje oni uopšte ne znaju, ali kažem posebno, to iritira i trebalo bi da iritira svakog našeg građanina. Ti ljudi koji su preuzeli vlast državnim udarom, oni su se odrodili od svog naroda. Oni su se i fizički odvojili od naroda. Ne možete prići skupštini, pogledajte. Železne ograde su postavili ispred skupštine. To nema nigde na svetu da je parlament ograđen od svog naroda. Da je ispred parlamenta države, znači takozvane narodne skupštine, napravljen parking. Samo da bi imali osnov da se te železne ograde postave i odvoje od naroda. Da se narod više ne može skupljati pred skupštinom. I zbog ograda i zbog parkinga. Pa gde to još ima? I fizički se odvojili. A šta rade? Da ne piče. Pa ljudi, nijedan zakon se ne poštuje. Ono što smo mi, evo ekolozi, posebno ogorčeni. Ministar Antić je dozvolio uvoz mini nuklearnih elektrana, što Kinezi uvoze za svoje kao potrebe. I on tumači da to nije kršenje moratorijuma i on to dozvoljava. Pa ljudi, onaj ko je donao neki zakon, on treba da daje tumačenje. Znači, takozvana Narodna skupština mora dati mišljenje o uvozu mini nuklearnih elektrana. Pa sutra će da grade i već. Eno, Jasmina Vujić u početku je, posle 2000. godine, kad nam je prepisala ekokonferenciju do detalje, održala kao svoju ekokonferenciju o posledicama NATO bombardovanja, pa odnela to svom gazdi, u početku se zalagala za jednu veliku nuklearnu elektranu na Dunavu. Samo kod Kostolca se i može izgraditi. A sada je pričala... Dve su u planu god dole kod Kostolca to što to... To je bila okosnica ovih takozvanih ekoloških okupljanja vezano za litijum, za Jadar i tu priču sam... Nenade, svi ti protesti i protiv litije i protiv nuklearke vode režimski ljudi. Režimski ljudi. Ne režimski, boga mi. Ono je bila igranka na malo većem nivou, ono je bila priča između Engleza i Nemaca, upravo vezano za nuklearke, jer tada je došao Brestica, njihov maršal, došao je u posetu Srbiji, on je taj koji gura zapravo, kako se zove... Pa ste vidjeli zalaganja i umobolnika na čelu Srbije i Vojvode Šešelja, ratnog zločinca, za litijum. To nismo... Da, ma dobro, Šešelje, mislim, opet nisto... Pa njihov je čovjek... Ja to govorim kao stav vlade, stav režima. Stavo, Breskica ga plaća, pa nećemo Šešelje, mislim, čovjek engleski, kako se zove... Sve to znamo, ali ja to govorim kao stav režima. Vis koji se obučavao i tako dalje, ma to Šešelje neće pričao što. Mislim, to je... Kako... Ja sam ga pomenuo samo kao stav režima. Ma on upeta, mislim, za medalju, to što Šešelj priča, to je stravično slušati, mislim, to je... Znam, sve to znam. Za premijerku koja se paga, gde je prvi logor za decu u svetu napravljen, rekao da su ti Pažani i ti, on ih je nazvao Bodulini, kaže, to su miran i pristojan svet. E, miran i pristojan svet na Pagu, prvi dečiji logor, pre Jasenovce i pre Jadovna, pa zar nisam malo procitirao? Ubijeno na Pagu 45 godina, on priča o tome kako su oni fini, mirni ljudi. Mislim, to je potpuno... Jasenovac su nazvali radnim logorom, gde su logoraši imali pozorišne predstave. Pa ne, ali to je, mislim, ko više Šešelja stvarno smatra za jednostavno, to je... Ne, ja sam samo govorio i njega naveo kao stav režima. Da, štih obrežima. U tom smislu. Ali izvinite, borbu protiv litijuma i otvaranja rudnika litijuma tamo oko Loznice na Jadru vode režimski ljudi. Ja imam dokaze. Narod je poslao kola po mene 300 km u Novi Sad da dođem na njihov zbor nekoliko sela. Kad su me videli ovi organizatori koji se sada bore kao čelnici protesta protiv rudarenja litijuma, oni mi nisu dozvolili da se obratim.
Oni mi nisu dozvolili se obratim građanima da ih podučim kako se može i jedino moram boriti protiv takvih zala koje hoće te Rio Tinto i šta je zna. Izvinite, ali ja sam sam pojedinačno pobedio Rio Tinto u Pijepolju. Rio Tinto je hteo da izgradi dve brane na Limu, najčišćoj reci u Srbiji. Građani su mi verovali. Ja sam preko telefona davao instrukcije. Građani su me, toliko su imali poverenja u mene da su me slušali i uspeli su da pobede i da isteraju Rio Tinto. Direktor Rio Tinta za Srbiju, koji je korumpirao predsjednika skupštine, zaposlio mu čerku, dao joj stan u Beogradu, dva puta je izlazio za govornicu, tražio od njega, kupio ga je da stavi predlog Rio Tinta, tada su još lokalne samouprave odlučivale o kapitalnim investicijama, da stavi na dnevni red, nije smeo. Jer sam ja narodu rekao, niko ne sme da dođe pred skupštinu, a tamo su svi ustali protiv toga. I Turci, i muslimani, i Albanci, i Srbi, i svi koji žive u Prijepolju. Niko ne sme bez motike da uđe. I da sat i po pre početka sednice opkole skupštinu, imaju jedan ulaz, odlično. Toliko se gusto nabijete ispred ulaza da se ramenima moraju probijati kroz masu. A vi lupajte motikom. Oni bliži neka im kažu, čik, izađi napolje ako smeš i ako usvojite taj plan. Naravno, predsjednik nije smio staviti na izjašnjavanje taj zahtev direktora Rio Tinta, jer se spoiler čulo udaranje motikama o zemlju. Ljudi, pa vi morate pokazati zube, jer na Staroj planini zapaljen prvi bager, nijedna reka ne bi bila stavljena u cevi. Čemu mi pričamo? Kakvi transparenti? Kakvi peticije? Protesti? Nema. Motike u šake, branite se. Ma nije, naravno, to je i dalje, vi to znate bolje od mene, to je, suština je da se trenutno dve jake ove firme bore, znači jedna je... Nema... Ne, pa i narod je jak, izvinite. Ali nemojte da zvoli da vas polu svet okuplje, da vas on vodi. Hoću da kažem da je sve to igranka, znači, naših prijatelja sa zapada, eto kažem, jedno su Britanci, drugo su Nemci i oni preko svojih ljudi interesnih zona ovde usnivaju te lažne ekološke pokrete i koje kakve aktiviste naravno državu plaćaju, ali tako, državne službenike plaćaju da ostvare svoje ciljeve, da postanemo septička jama Evrope i sveta, i nije slučajno da se to tako radi. Kako se zove, Kineze su pustili da kopaju nekoliko kilometara u dubini zemlje, da ubacuju... Da naprave državu u državi. Ma, bacio na suponu kiselinu u čistu vodu i tako dalje. Mislim, to je življavanje. A da su apsolutno, da, zaštićeni, da imaju svoju policiju, imaju svoje sve. Tako je. Ne možemo im ništa, jednostavno. Možemo, žini, ne nade, možemo. Ja sam govorio... izlazio pred skupštinu. Ne, naravno, možemo, da, možemo kao narod, uvek narod može da napravi nešto, ali je pitanje da li narod želi, to je sad ono gde se nas dvojica ne slažemo. Oko toga da li narod želi. Ja ne računam na narod, ono smisla da narod uhapsi umobolnika na čelu Srbije, to je ustavna dužnost vojske i policije, pa neću ja njihov posao da radi. Ali sam im rekao, 69 puta sam izlazio pred institucije države, ponavljao naš zahtev njima. Ja na njih računam, ima časnih ljudi, ima sposobnih ljudi da povedu svoje kolege. Jako mali broj se bavi organizovanim kriminalom i u generalštabu i u policiji. Blokirajte ih, uhapsite ih, razoružajte ih. Privedite na takozvane narodne poslanike, ono dok se još bilo, dok je ovaj polusvet bio unutra, sa lisicama na rukama, na prinudnu sednicu, na kojoj će da usvoje 7 tačaka koje smo mi predložili i napisali. I kada je sve to izglasaju pod prisilom, prinudom, uspostavimo vladu nacionalnog spasa, raščistimo sve za 24 sata. A onda se okrenemo u kameru pa kažemo svetu, još jedan put nam se budete mešali u naše unutrašnje stvari, zapalit ćemo vam zemlju vašim sredstvima,
Oni se savršeno dobro znaju šta su njihova sredstva. A sve ambasadore koji su priznali Kosovo, zemalja koji su priznali Kosovo, u stočnom vagonu bih ekspedovao do granice za 6 sati. Jedina milost bi bila da im batim balu slame da sede na njoj do granice. I zauvek smo oslobođeni. Zauvek. Niko više ne bi mogao, ne bi smeo da se meša u naše unutrašnje stvari. A ove nepravilnosti i ispravili isto za 24 sata. Jedna od tačaka je poništavanje svih međunarodnih sporazuma, ugovora, privatizacije, svega toga. I u našem zakonu, iz koji sad važi, krivično odgovara i onaj ko je dao mito i onaj ko je primao mito. I ti stranci, direktori kompanija su davali mito. Ovi naši bi rekli koliko im je dao ko. I onda bi se raspisale čak i poternice preko Interpola protiv direktora Rio Tinta koji je kupio ono biće na čelu vlade neodređenog pola stranog državljanstva na stranu sklonost. Ona je potpisala u ime Srbije da dozvoljava Rio Tintu rudarenje tamo kod Loznice. Ljudi, to se sve može rešiti. Sve se može rešiti. Mi smo dali predlog na koji način i za koga ja stojim glavom, bradom, obrazom, životom. Samo tako i nikako drugačije. Ovi današnji takozvani izbori pokazuju da se nikakvim izborima ne može naše stanje dovesti u red. Nikakvim. Oni se bore samo za svoje interese. Ko će da uđe u skupinu? Pa njihove prinadležnosti su preko 300.000 dinara. Preko 300.000 dinara. A pričaju vam bajke. Pričaju vam bajke. Pravi predsjednik Srbije, američki ambasador Christopher Hill, koji je s Albancima radio na odvajanju Kosova od Srbije. Da, Srbije. I tako. Eto, nadam se da sam zadovoljio i tvoju zadovoljnost. Bilo je ovaj... Krenuli su objasnili najaktuelnija događanja u Srbiji, među kojima na prvo mjesto ova farsa oko izbora. Rezultati su, kažem, manje više poznati. Ja sam otvoreno govorio, preko 15 izbornih lista, to su sve sekcije režima, ubačene da razbiju glasove takozvanoj opoziciji, a da ti glasovi ispod cenzusa pripadnu režimskoj stranci. To je stara metoda osvajanja vlasti. Ne samo to, nego i jednostavno opozicija je nemamo opoziciju. Trudila se da se baš nešto pretjerano ne zalaže oko svega toga, da eto, budu tu, da su prisutni, da se kaže da su nešto radili, ali objektivno ništa suštinski nisu uradili. Mi nemamo opoziciju. Naravno, ali dobro, eto. Čestitam ovom narodu, dobili smo još jednog zanimljivog lika u skupštini kao što je dr. Nestorović. Eto, sada vidimo hoće li nam pričati o tome da... Bojim se da će narod reagovati onako kako smo mi predvideli jednim revoltom, jer su prevareni. Sutra će svima pasti maske sa lica i shvatit će do koje mere su te osobe, neću da ih nazovem čak ni ljudima, koliko su ih lagali, obmanjivali, lažno obećavali se. Kad im pukne film, nešto će se desiti, narod je gladan, ne može do veka da trpi to. A ja kažem svima, nemojte huliti narod, jer ne znate kojim ga sve metodama drže u poslušnosti. A najmonstruoznija metoda držanje naroda na ivici ekonomskog opstanka. Da čovjek nema ni 2 minuta vremena da razmisli o ovakvim igrama oko takozvanih izbora, jer mora da misli čime će da nahrani svoju djecu sutra. On samo na to misli. Kakva politika? Ono kad čovjek kaže, ma ja se ne bojim politika, ne interesujem politika, on ima preča posla. Kako da nahrani svoju porodicu. Zato je to rekao. A politika mu radi o glavi, ona je dala taj nalog. Pa sam nije onaj pedofil u Jagodini pozvao stranog investitora i rekao mu, u Jagodini se dobro živi, dovoljno je da im daš i 25.000 plate.
čovjek se zgranu, ali morao da to prihvati, jer je dobio besplatni zemljište i subvencije za svako otvoreno radnje. Pa to je sad jedan aktualni ministar isto u jedno mesto od Sremu, strašno. Kad je investitor rekao, i stvarno ne mogu da kažem, čovjek je održao, dao je lepe plate, on je rekao nemojte davati tako visoke plate, upola manje, ga je pogledao čovjek kao da si normalan. A to je metoda upravljanja narodom. Pa do, to je, tu se ne slažem. Ja sam posle 25. međunarodne naučne konferencije o zaštiti životne sredine gradova i prigradskih naselja, jedine na svetu koja je imala 5 puta pokroviteljstvo Ujedinjenih nacija, imao čast da na svečanom otvaranju otvorim početak ekokonferencije sa svojim uvodnim radom o mentalnom zagađenju kao uzroku i ishodištu sveg ostalog zagađenja. Posle konferencije sam počeo da proširujem tu temu jer je tema jako interesantna. Napisao sam knjigu 410 stranica, molim te. Objasnio sam svaku metodu među kojima je na prvom mjestu ta monstruozna metoda držanja naroda na ivici ekonomskog opstanka. Niko ne može da opovrgne te moje ocjene koje sam izneo, a to nije jedina metoda. Evo naravno režim, pošto kopira sve naše, prati me kao preko lup. Odmah su u junu proglasili mjesec mentalnog zdravlja, pa onda počeli da otvaraju institute mentalnog zdravlja, tako, a do sada niko nije pominjao mentalno zagađenje. Dobro, to je jedan od, slažem se. Aj sad, kako objasniti to da je jugonostalgija najizraženija u onim delovima gde su ljudi najviše stradali za vreme Jugoslavije? Kako objasniti da najviše Jugoslovena po popisu ima, znači tamo Kordulika, Banija, gde su najviše stradali, znači u Drugom svjetskom ratu najviše stradali. Kako objasniti da i u Srbiji, ako se vratimo na Srbiju, imamo gomilu te neke jugonostalgije, su ljudi zaboravljali, nije tačno. Ja se sjećam ko klinac da se nije tačno znalo zašto se farbaju ta jaja, ne znam kad se farbaju, zašto se je neki dan ima tamo kad se obavezno jede riba, da ti pop dolazi krišom i tako dalje u kuću, znači laži su da je bila sloboda, mislim, ja se sjećam da se to krilo. I ne, možda su drugi narodski nije bio slobodan. Koji je sve to krio i prošao, priča mi jednostavno drži i dalje tu nekakvu jugonostalgiju, i sa željom priželjkuje stvaranje nove Jugoslavije, a koliko ja vidim, taj proces je već polako se zahuktava i mi ćemo moramo ući u novu Jugoslaviju. I nikad više. Ulazimo u novu Jugoslaviju. I ostavljamo na oltar 2 miliona žrtava, pa dobro mislim, o čemu je priča? Kako je zagađenje, kak je priča o tome? Mislim, narod to želi, narod prosto... Kako... Nenade, ako si mi pitao, dozvoli mi da ti odgovorim. Tako da ne, evo, dozvoljam. Zaboravio si osnovnu činjenicu. 50 godina tom istom narodu ispiraju mozak. Pričaju mu bajke, dobro, živili smo bolje, ali je srpski narod prvi koji je podnao najveću žrtvu tog zajedničkog života. Mi smo bili tehnička kolonija za ostale republike. Mi smo izgradili puteve duž mora, Jadransku magistralu i druge u Hrvatskoj. Slovenija je izmislila sve industrijske objekte iz Vojvodine. Vojvodina je proglašena poljoprivrednim, kako kažem, atarom samo za te republike. Izvozili smo jabuke, dobili smo fruktal sokovi, šta ja znam. Smo bili tehnička kolonija drugih republika. Tako da kažem... To nije objašnjenje, Nikola. Moj dede je bio u logoru. Ali 50 godina. Ja sam treba da kažem... Čekajte, ja sam treba da zaboravim dedu koji je bio tamo. Ja treba da zaboravim strica koji je poginuo u ratu i tako dalje i mnogi drugi žrtve koji su podnete. Jer ja te ljude treba da zaboravim zarad toga da kažem vidi kako nam je bilo lepo.
Ne, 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 pojedinci potvrđuju pravilo, ali 50 godina su nama ispirali mozak. Ali i dalje, opet vas pitam, jer ja treba da zavolim mog dedu. Ne, naopako, što moj deda je... Pa tek kažem, kogod da mi ispirao, mislim, moje da će da mi ispere ili ne. Moj deda je vodio dva sina na Solunski front. Već je bio maloletan, znači bi njega poveo. Ovdje. Pa neću i dam ni svog dedu. Nije to pitanje ispiranja mozga, ispiranja svima, ali neko na to pristaje, neko na to ne pristaje. Zašto negirate to da ti ljudi žele da budu to što, da žele da budu robovi, on želi da bude sluga. Nije njemu nametnuto, on to želi. Zašto se ne čudimo, pa to je normalna stvar, pa to me pisao Domanović, pa evo Danko Popović, Inga Milutinova, Njegoš na kraju krajeva, ne znam, Đura, pa... Mislim, to je kroz istoriju dokazano više puta, mislim, što se mi sad trudimo, samo što mi sad u ovom virtualnom svetu to malo bolje vidimo. Ne znam, ne mogu da prihvatim to da narod želi da bude rob, položim od sebe. Pa, ja se borim protiv ovog režima od kako postojim. Od kako postojim. I danas se borim protiv režima, ne sebe radi, ne zarad nekih svojih materijali ili politički ili bilo kakvih pobuda. Borim se zbog nepravde ljudi. Borim se za svoju decu i buduću decu. Znam kuda to vodi. Rapidno nestajemo. Smanjuje se broj stanovnika Srbije, srpskog porekla, smanjuje se. Tako je. Ja bih, više umiremo nego što se rađamo. A opet, i to je plan. Evo, uvozi nam se genetski modifikovana hrana, koja izaziva sterilnost u drugoj, trećoj generaciji korisnika. Znači, svesno se, pazite, dokaz, kažnjavali su se u početku kad donet zakon protiv uvoza, uzgoja i prometa proizvoda od genetskih modifikovanih organizama, kažnjavali su se prvo seljaci koji su sejali iz neznanja to seme, a ne uvoznik semena, molim te. Znao se ko je uvoznik, javno je objavljen, sklopio ugovor sa Monsantom i postao njegov distributer u Srbiji. Sve se to zna. A kažnjava se seljak zato što je kupio u poljoprivrednoj apoteci ta semena povučen velikim, većim prinosima i tako dalje. Onda pesticidi koji ubijaju ljude, pobogu. U Evropi su zabranjeni 70. godina. Lindan. 70. godina zabranjen u Evropskoj uniji. On se i danas koristi u povrtarstvu. Znači, namjerno se povukla fitosanitarna inspekcija sa graničnih prelaza i sada konvoj kamiona, šlepera uvozi hranu, niko je ne proverava. I ovu eksploziju malignih oboljenja treba tome da zahvalimo, a ne bombardovanju sa nuklearnim gorivom. Ono sa uranijom. Dobro, pomoglo je to dosta. Nije baš da nije. Ne. To je prilično pomoglo, kako se zove. Bombe sa uranijom bacane su samo na Kosovu. Nije tačno. Imamo dva naučna rada koji su dokazivali svaka bomba pala. Samo jednu regiju nisu tukli i nisu zagađivali, a to je regija gde je Nestle odmah 99. godine, prva fabrika koja je prodata, Nestle je kupila, znači, fabriku dečije hrane, samo taj region nije bombardovan i nije zagađivan. I nije tačno da je samo osiromašeni uranijum, pa što i u ostalim... Nijedna bomba sa uranijum nije bačena u Vojvodini. Moj prijatelj koji radi u laboratoriju fizike... Evo, pitajte, evo, ja sad da ne idemo na lično, ali verujte mi da imam podatke vrlo dobro i nije bitno samo, nisu ostavali samo uranijum. Baš u Novom Sadu imate krater, kako se zove tu u Vojvodini, zapravo u Crvenom Sadu, bio je krater, znači koji je izrazito toksičan, dete koje je rođeno bez udova i tako dalje i tako dalje. Rađeno istraživanje, jedna strašna afera, ne toliko, kako da kažem, eksponirana je bila, nije tačno, trovali su nas na razne načine. Trovali da, ali u Vojvodini nije postojao ni jedan objekat koji bi se gađao sa
bombama sa uranijom. Nije samo uranijom, ja kažem, oni su i u napunjenja barota stavili svašta, nije baš da je bio samo uranijom. Mi posle rata imamo najveći procenat dečije leukemije u Evropi i treći smo u svetu. Nije to zahvaljujući GM, nego baš posle rata. To je posledica Milosrednog anđela. To što su... Svakodnevno nam deca umiru od leukemije, od najtežih bolesti. To je strašno. I to je strašno da deca umiru svaki dan kao posledica tog prijateljskog iživljavanja i bestijanja. Znači, nije... I umirete još više ako nešto ne preduzmemo. Pa, naravno, ali kažem, daleko od toga da su oni samo tukli po Kosovu, tukli su oni celu Srbiju, moj nikom. Uvjelo su nas uspešno zagadili. Pa, šume nam odumiru, ne trebam vama da pričamo o tome. Pričam da se poklopilo da nekoliko novih životinskih vrsta se pojavilo, kako se zove u Srbiji, posle 99. godine, znači rađeni, totalni rat, jednostavno, to je i biološki. Genocid se sprovodio nad nama i sprovodi i dalje. Tako je, pa nema tu, to je, mislim, sve to. No, da ne zamaramo ljude s ovim teškim temama, i ovo im je previše. Hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da popričamo. Ja se izvinjam ako smo malo, da tako kažemo, ali mislim da je bila zanimljiva priča za one koji žele da čuje. Oni koji ne žele da čuje, pa šta im radimo, mislim, ne može se poći. Meni je bila čast što si me pozvao i zahvaljujem ti se na vremenu koju ti mi posvetio. Pozdravljam i tebe i tvoje slušaje. Tako, dobro, Nikola. Također, Bogom.